Dugo se nije negde putovalo ovako daleko. Kakva je atmosfera? Pa ovako smo krenule orno i prvo u ove pobedničke pohode na Jamp, pa posle na... Ko je dobio tu partiju? Pa nažalost moju veliku i Vojkinu, to su bile Sanja Rajović i Maja. A odlučio jedan Jamp, čini mi se tako neka priča bila, da? Samo... Da, da, taj poslednje to basanje je odlučilo. Dobro, imam informaciju da ovaj, uvek pobedi onaj ko sabira rezultat. Da, nažalost, Bojka nešto ne zna da sabira danas, umorna je, ne može da ovaj, sabere dva broja. Trebala sam ja to da uradim, mislim da bi to bilo bolje. Nešto smo se dogovorili kao da snijamo dve verzije, onu jednu pobedničku i onu jednu, ne daj Bože, ako ne bude nešto kako treba, ali ja mislim da nema potrebe da snimamo ovu drugu varijantu. Nema potrebe. Pričao sam sa trenerom, kažu, onako, već svi vide Bekament u polufinalu, koliko je to sad opasno, ovih plus 7 ili nije? Pa jeste opasno, ne smemo previše da se opustimo, ali mislim i da nismo previše opuštene, da smo sve svesne da ovaj, krećemo od nule, kao da je 0-0, bukvalno kao da je ovo prvi meč i mislim da neće biti nikakvih problema. Sigurno će biti dosta teže nego u Aranđelovcu, ali mislim da ćemo mi to onako da, kako smo i planirali da dovedemo do kraja. Već na društvenim mrežama sestra ovaj, Ana koja je Danskoj dala je podršku, ona ima mnogo iskustva, je li bilo nekih savjeta možda? Pa jeste, gledala je utakmicu, svidjelo joj se kako smo odigrale, mada po meni ovaj, mislim da smo možda malo mogli i bolje, malo nismo ni ovaj, neke sreće imale pri kraju, ali dobro, u principu je bilo dobro i mislim, ovaj, da, dala je savjete, normalno da se ne opuštamo jer ovaj, uvek je nekako bolje igrati prvi meč na strani pa drugi kod kuće, ali ovo, šta je tu i nema opuštanja. To znači da treba probudimo sve sad, da. Ako nema opuštanja. Nema opuštanja, budi se. Devojke, je li sve u redu? Sve je u redu. Kako protiče ovaj put? Bekament nije odavno išao ovako dug put i plus ovaj obavez u Evropi da se dobro pokaže. Put teče odlično, odmaramo se, pa ćemo... Deliti će be... svako ima svoje čebece. Ne, svako svoje. svako ovde svoje. A nećemo sa svima sada pričati, možda spavati, nije problem. No, nemojte na sad. Marija, meni si jednom prilikom rekla da tebi treba motiv za utakmicu. Odnosno da ovaj, te motiviše to kad je nešto teško. Je li teško sad ovih plus 7 braniti i da li uopšte treba Bekament to da brani? Da, naravno da je teško. Ne možemo da odemo u Slovačku i da taj meč prihvatimo eto tako olako. Ja sam iz iskustva starih igračica koje su igrale jednom ovde. To dok je bio Knjaz Miloš, čula da su im u prvu utakmicu dobile 10 razlike. Da su ušle u drugu utakmicu opušteno i da su u drugu utakmicu izgubile mnogo više od 10 razlike. Tako da ne treba da se opuštamo i ne treba da ulazimo u utakmicu olako. Čekamo, to je znamo kako će suđenje biti gore normalno kao što je kao što smo i pričali, da. Tako da verujem da će biti teško i ne treba da se opuštamo, po meni. Kako prekratiti ovo vreme putovanja? Uvijek je neki stari igrao i Jamb, jel da? Zanimamo se, igramo Jamb, igramo... Gledamo film. Ludo, gledamo filmove i eto. Dobro. Nalazimo neke društvene igre. Dobro, puno sreće. Ovaj, samo što sam htio pitati, kakve su bile reakcije posle one utakmice u Aranđelovcu? Očekivali su svi da opet Marija napravi 20 odbrana, što je praktično nemoguće na svakom meču. Treba imati kontinuitet. Ja se trudim da budem u tom nekom kontinuitetu. Ni dve odbrane po utakmici, ni 20 odbrana po utakmici, ali eto sad idem. Možda je ta prva utakmica bila lošija, ali uvek mi je ta druga nekako bila presudna i imala sam mnogo više motiva i svega, zato što je nekako odlučujuća. Sad idemo tamo da im pokažemo da se nama ide u Španiju. Evo, Peđa je hteo da napravimo kao neku neozbiljnu priču, ja sam mu rekao da su sve devojke ozbiljne i da mi ne možemo da navrati. Ja sam zato krenula neozbiljno i vidimo da kreće ozbiljno i onda kao bolje da ću otim. Ja moram biti ozbiljno, stvarno. Dobro, hvala vam puno uspeha, ovaj, pričat ćemo još. Laku noć. Laku noć, da, laku noć. Evo Bojka, ovaj... Bojka je zamorala sam... Šta ću? Rekao si da te ništa ne pitam, ali ja moram te pitam šta čitaš, šta čitaš? Da ne znam da li smijem da ti kažem. Kažeš to, ali... I Robi Rob, Vuk Dašković, s obzirom...